Dobro je. Tako. Ajde. Tako. Za razliku od ostalih životinja, kornjača nikada ne može da napusti svoju kućicu. Da bi se zaštitila, kornjača uvlači svoju glavu u oklop, a da bi to uradila, prinuđena je da izvede neverovatne akrobacije sa svojom kičmom. Halo? Ti si, Marija duša. Kad stižeš? Nas dve te čekamo. Naravno. Naravno. Shvatit će. Znam, skupi su lekovi. Iako izgleda čvrsto, kornjačin oklop ume da bude prilično osetljiv. U njega su ugrađeni nervi i zalihe krvi, tako da oklop može da krvari ako se ošteti, a kornjača osjeća bol. Iskra dušo, baki. Moraš da probaš ovu haljinu. Ako treba malo da je uštinemo u struku, začas ću to ja. Znam da si nju uvek najviše volela, pa sam je zato ispeglala. Mislim, ako ti nju nećeš, naći ćemo neku drugu. Kad sutra izađeš u šetnju, obučeš. Zaveđenih naroda, balkanskog mentaliteta, glupih običaja i još glupljeg morala. Prvi put ste sami i slobodni. Pozirate jedan pored drugog. Onda na onome šta ja mislim, šta ja osjećam tokom te nedelje i ja nikad nisam kriv.
kuće koje to gleda i mislim da nikada ovo ne bismo napravili da su oni pomisli makar na sekund. Što se ne javi doktor? Trebalo je rezultate da javi. Znaš, halo? Dobar dan, doktore. Ne javljate se, pa sam se zabrinula. Da, interesuje nas. Može li Iskra sutra da ide na piknik? Mislili smo da ode malo u prirodu. Da, na svež vazduh, da, pa smo... Da. Oj, oprostite, molim vas, recite. Da.
Ej, Maco, Halo, kakvi su rezultati? Kad ćemo sutra šetati? Jesi li tu? sanjala sam nešto sinoć. Bili smo kod tebe kući, bio je neki praznik. I ja sam bila u bolničkoj postelji usred tvoje kuće. Ne čujem te ništa. I stalno smo se šetali i baš nam je bilo lepo. I bilo mi je dobro. Kao da mi nije ništa. Osim što sam bila na toj infuziji u tom krevetu, ali dobro sam se osjećala. Ej, super, divno što ti. Pritom je tu stalno kod prozora bila neka prljava reka i neki brodovi i stalno se pričalo o nekoj plovidbi. I tu su i neki labudovi koji su prljavi u te vode. I onda mi kažu da sam slobodna, da mogu da idem iz bolnice. Stvarno? I ja te zovem se Jelenom s telefona da te pitam da li da idem ili da ostanem tu, iako je krevet u tvojoj kući. I ti mi kažeš, pa znaš, jebi ga, malo je teško, ako ostaneš tu, bit će kao da smo se uzeli. I posle to onda ništa nisam čula. I gledala sam u tu reku i u taj brod koji isplavljava. I onda sam se probudila. Znala sam da će biti. Drago mi se lepo provela dan. Mače, slabo te nešto čujem. Halo? Jel znaš da kada bi kornjače živele brže nego što žive, da bi njihov životni vek bio umesto 100 godina ljudskih 23? Ali kornjačama se nigde ne žuri. Njih ne jure predatori. Slabo te nešto čujem. Ajde čujemo se kasnije ili sutra, pre nego što te pokupim kolima. Možemo da idemo na kej, važi?